Zahvaljujući Igoru Stankoviću se sve ovo dešava i ovo je samo početak velikih događaja koje će Igor u ovom divnom prostoru da nastavi. Prvo da pozdravim i da se zahvalim gospođi ministru Maji Gojkoviću i potpredsedniku vlade što je prisustvovala otvaranju i što je otvorila ovu moju izložbu. Zahvaljujući se Draganu Danilovu koji uvek govori preterano lepo o meni, ali uvek zahvalan da to čujem. I evo, pozivam vas da pogledate moje slike. To je izbor nekih slika iz poslednjih 20 godina mog rada i ja bi to svrstao pod jednu zajedničku temu, a to je progon. I taj progon kojeg slikam već decenijama od početka na različite načine, ali ovih 7 slika predstavljaju srž tog progona i voleo bi da ga osetite, bar malo onako kako sam ga ja osetio. Hvala vam.